Dobar dan. Danas ću vam pokazati kako da popravite jedan digitalni časovnik. Vidimo kako izgleda naš časovnik i sada da pogledamo šta se dešava kada uključimo u utičnicu. Čujemo da naš časovnik pucketa i trepće i to je sve. Vidimo da kada naš sat isključimo sa napajanja, da on nastavlja da trepće i cvrči, a tako njegovo ponašanje mu ukazuje na to da je možda u kvaru neki kondenzator. Sada odvrćemo ove šrafiće i otvaramo naš sat da vidimo kako on izgleda iznutra. Kada smo otvorili ovaj naš časovnik, unutar njega možemo vidjeti dve elektronske ploče i displej. Sada ćemo na kratko opet spojiti časovnik na napajanje. Čujemo da pucketa i vidimo da trepće. Također možemo vidjeti da žice koje dovode struju do svetla koje trepće polaze sa ove male elektronske ploče, pa ćemo na njoj i tražiti kvar. Vidimo da je elektronska pločica učvršćena sa dva šrafića koja ćemo i odvrnuti. Sada ćemo pogledati sa donje strane da vidimo možemo li da uočimo neispravan kondenzator. Ono što vidimo da je ovaj zeleni kondenzator, da se ovaj zeleni kondenzator naduo i to je znak da je neispravan. Sada ćemo uz pomoć lemilice izvaditi neispravan kondenzator. Evo ga. Vidimo, naš neispravni kondenzator je sada izvađen. Vidimo da se radi o kondenzatoru 10 volti 470 mikrofarada. Pronašli smo novi kondenzator, nije iste boje, ali je isti karakteristika kao i ovaj koji imamo, pa ćemo ga zameniti. Ono što ovdje još možemo da vidimo je razlika između ispravnog i nadutog kondenzatora. Ako se to vidi, nadam se da se vidi. S druge strane pločice vidimo da je označeno kako okrenuti kondenzator, odnosno gde spojiti minus. U ovom slučaju je to oznaka sa GND, što znači uzemljenje ili minus. Evo vidimo, to je ovaj išarani deo. Tako ćemo obratiti pažnju i kad stavljamo kondenzator, vidimo na njemu isto oznaku minus, znači to je ta strana, ova kraća, koju ćemo... Ubacili smo naš kondenzator na mesto i sada ćemo sa lemilicom učvrstiti ove stopice. Zalemili smo ovaj naš
novi kondenzator, vidimo ga. Odsekli smo viškove ovih žica i sada ćemo probati da ga spojimo na napajanje, da vidimo kako radi. Vidimo da je to sad potpuno drugi zvuk. Vidimo da ovo display nam radi. Pogledat ćemo. Vidimo da sve radi kako treba. Znači možemo da sklopimo ovaj naš sat koji je sada popravljen. Evo sada da vidimo da sve radi na našem satu. Sat je ispravan. Evo ga kako izgleda sa zadnje strane. Nadam se da vam se video svideo i slobodno možete ostaviti svoj komentar ili like ispod videa. Za danas od nas toliko. Doviđenja.